Jao, koliko sam stvari uzela! Pogledajte vi ovo! I ta-da-da-da-dam! Jedan malo štreberski outfit, kako tetka kaže. I sada jedna prelepa pla... I ćao, drugari! Dobrodošli svi u naš novi video! I kao što vidite po naslovu, danas vam snimam jedan video sa Arijom, a to Ćao, drugari. je da ću ja danas Ariji birati outfite za školu. Tako je, Inače, ja Arija sam, je... drugari, krenula u drugi Tako je, razred. Arija je krenula u drugi razred i što je veoma zanimljivo to da je ona drugi razred osnovne, a ja drugi srednji, to mi je nekako tako slatko. Dobro, kako ti je u drugom razredu? Pa, super. Je li ima neka ocena? Ima dve petice iz Već matematike. si dobila dve petice, nije prošlo ni dve nedelje kako idemo u školu. Da, Svaka ti i... čast. Da. Iskreno, iskreno svaka čast. Da, inače, vama sad kreće i ocenjivanje. Top. Ali je već dve petice iz matematike, mi još ništa, mi smo samo inicijalne testove radili i to je to. I mi smo Uglavnom. imali inicijalni test. I ti si vjerojatno uradila sve bez greške. Tako sam i ja u prvom razredu. Dobro, nije sad isto. A da, ne zaboravim, također će neki od narednih videa biti i gde ja vama pokazujem svoje outfite za Misliš školu. ja da ti Može i to, eto, dobra ideja, može i Arija da mi bira outfit. Doduše, ja sam taj video već započela, tako da mi je još ostalo da dosnimim i da pokažem, ali eto, može i ta neka ideja gde ti praviš svoje kombinacije za mene, kao što ću ja to danas raditi za tebe. Da li imaš nešto da kažeš? Idem da kažem da požuriš i I da da ne dužim krenem. više, Da, dobro, okej, da. krećemo na video. Idemo! Idemo! Jao, koliko sam stvari uzela! Oba, padi, daj. Pogledajte vi ovo, da, inače i raj sam pripremila. Tako da, sada moram Koja je da prva odaberem prvu kombinacija? kombinaciju. Pa ne znam ni ja, mislim, da li bi ti znala od ovoliko stvari koje sam ja odvojila, koja je prva Da li kombinacija? mogu ja da imam prednost da odaberem? Ne može! Idemo! Ajde. Ova kombinacija mi se baš svidela, čak mi je u top 3 kombinacije, sad ćete da vidite, ova plava. I tu sam odvojila ovaj rajfić. I bukvalno je prelepa, Drugari, ja bih obukla jer ja mislim da ja u ovo mogu da stanem i da bi mi odlično stajalo, tako da možda ću probam posle. Ne znam zašto ti praviš kombinacije. Inače da, ovo je malo jesenja kombinacija, nije sada kada su topli dani, ali evo da vidite ove roze, kao baš je cool. Inače, Arija ima i ovu bar, molim vas kako je to super cool, tako ona kaže. Tako da I idemo da tako imamo kažeš. još šta može. Da, inače, ove farmerke. Šta gore, ova majica, baš je to dobro. Preko toga ćemo ovo mrežasto, to je baš lepo. I može da ide baš dobar outfit. Inače, nju možemo da iskombinujemo i u takođe još nekom od outfita. Htela sam da vam pokažem, da. Čekaj. Ovo mi se mnogo svidelo, ljudi, pogledajte. Baš je lepo. Sada ću vidjeti u šta ću to da ukombinujem. Imam i ovaj neki balerina duks, kao da ja imam, mislim. Baš je Pa lep. znači, Sada to ću da ti je kao smislim. vam neki duks, ovako, tebi je kao ovde, ne? Neki duksi ispod Dobro, ruku. Are, nadam se da ste razumeli, drugari, ne znaš da kažeš, kao meni je crop top duks. Da. A, to si, ja sad ću ga probam. Evo Ja ja ću da sad počnem, Mari, pokušaj. da kradem stvari. Jao, vidite kako mi je slatko, baš mi lepo stoji. Inače, ovo je oversize duks, tako da zato i mogu da ga obučem. Ne. Nećemo više otkrivati šta tu još sve ima. Arija, spremi se sada, isprobavaš outfit, pa će drugari lepo sve videti. Znači idemo Ajde, na prvu idemo. kombinaciju. Ma, ne znaš ti šta je prva kombinacija? Ajde. Opa. I evo ga, prvi Arin outfit koji sam ja smislila. Baš je lep, a ispod ima ovu roze svetlucavu majicu. Koji I se to se baš i ne slaže vidi. sa, pa dobro, slaže se sa Ali, ovim roze Barbie. Tako da, baš je lepo, ali ja nije obolo dole sada, trebamo ništa, nema veze. Eto, idem samo da ti uzmem ranac, to si zaboravila jer bez toga ne možeš u školu. Da. Čekaj. Evo ga, ranac, eto. Ovako ću ga. Evo ga, đak drugak, više nije đak prvak, sad je đak drugak, eto.
Idemo sada na outfit broj 2. Idemo! I sada jedna prelepa plava kombinacija. Pogledajte kako je Arija samo lepa. I na sve to ima i plave oči, tako da je potpuno plava. Isto kao i plavu kosu. Za plavu lice. Da li bi se nekada farbala? Ne. Ne, ne bi ni ja. Eto, uglavnom, meni se ovaj outfit mnogo sviđa i Arija, možda ću da ti iskopiram i da nabavim neke ovako sličan jer je stvarno prelepo. Samo eto možda da se drugi boji, a pogotovo i ovaj rajpić, baš neki put se sviđa. Neki put da se čujemo preko vezi i onda da se obučemo isto. Da se čujemo i da se obučemo isto za školu. Da. Eto, možemo jedan video da snimimo kao Arija i ja pravimo matching outfite ili ovako neke outfite nevezano za školu, ali da su matching jer eto, mislim da bi pre se uklopili kada nisu za školu. Tako da to je mnogo dobra ideja. Pišite u komentarima ako želite da pravimo matching outfite. A sada idemo na treću kombinaciju. Idemo! I tadadam, evo ga, treći outfit, također jako lep, Arija, kakav je to ples? Ima neki dance za svaki outfit, je neki različiti ples. Uglavnom, moram da vam pokažem da ovaj outfit ima i kao ovu foru sa strane, odnosno, vidite, mnogo je simpatično. Arija, ko ti je nabavio i kupio ovako lepe stvari? Mama. Pa mama, tvoja stilistkinja, Ilija. Ti. A ja. Sada će tetka da se naljuti zato što je Arija rekla da sam ja bolji stilista. Pa ja kupujem po ugledu na tebe. E, eto da, eto super. Ja sad osjećam ovdje divno. Uglavnom, ali naravno moramo pohvalimo i moju mamu koji je također jako dobar stilista. Eto, svi smo... Koja je kamerman. Također nekad i kamerman, tako da eto, svi smo trenutno, drugari. Svi smo trenutno nadareni dio mu puno stila. Šalim se, naravno, mislim, i secite me ukoliko je moguće, ali eto, ja sam... Dobro, sada... generalno, znači ti voliš onaj neki outfit koji tako može da prođe za razne prilike. Ja da, tako je. Ja vidim elegancije. Da, tako je, baš drugari, tako. Čekam pola sata da oni ispričaju se i onda... I onda Dona Kona će se prislučiti da vam pokaže naredni outfit, zato nećemo više da dužimo i idemo na četvrti outfit! I tadadadadam! Jedan malo štreberski outfit, kako tetka kaže, ali meni se i dalje jako sviđa, Ari ona obožava, očigledno sad da glumi nekog modela ovdje. I prošete, ja i kao. Ja bože, ajde sada skini to, da vidimo kako izgleda outfit bez. Jako simpatično, kao neki basic outfit, baš je lep. Mama kaže bez veze. Ne, mama je rekla basic, nije rekla... Ne, kažem basic. Mama kaže bez veze. Najbitnije je šta mama kaže. Uglavnom, također jako lep outfit, Arija ona je presrećna što ispravila outfit, iako nikad ne voli da se oblači. I tetka je rekla, moram ja ovo da probam, i tetka je rekla da je ona šokirana kako se Arija... I tetka kaže da ne oblačiš više da ne stvari. Nije! Nemojte sad, no, sad ću baš namerno da bučem. Šalim se, ovo mi je kao neki crop top, vidite. Vidite. Top. Tako da eto ljudi, ako hoćete drugi deo kako se oblačim iz Arijinog ormara, obavezno pišite u komentarima jer je Arija nakupovala brdo novih stvari koje ja mogu da obučem, tako da obavezno u komentarima pišite. Mislim, ovo su najviše neke univerzalne stvari u koje ja trenutno ulazim, tako da ima ih podosta i moći će da se snimi video gdje ja pravim sebi kombinacije. Nećemo da dužimo, idemo sada, nadam se, mislim da je peti outfit. Idemo! I drugari, ovo je peta kombinacija. Čekamo Nađu. Nađa je sada... Evo me! Ali je već krenula da snima bez mene. Ali, ovo je također... Pa morala sam. Rekla sam malo
jesenji je to outfit, jer ne možemo sad da nosimo kada je toplo, ali je jako lep, u pitanju je Duksić i trenerka, možete da vidite. Roze boja, meni jedna od omiljenih, te svuče malo na ljubičastu. Tako da baš lep outfit. Ja mi je na boja ljubičasta i meni. I njoj isto mi je na boja ljubičasta, divno. Htjela sam da kažem da ja volim da nosim ovaj tip outfita kad imamo kao komplet Duks i trenerku koji su u istoj boji. To mi se baš sviđa. Tako da eto, ovi svi outfiti do sada su mnogo dobri i meni se jako sviđaju. I eto, ja bih nosila da kažem slično tome, samo naravno za moj rast. Neću više da dužim. Tako da, idemo sada na poslednji outfit. Idemo! I poslednji outfit. To je ovaj Duksić koji sam ja probala. Pokaži, idemo sada leđa. Okej se, čekaj. Ima ovako i kapuljatica i baš je dobro. I od napred vidite, to je kao baletanke, balerina. E da, nismo rekli, sljedeći video nam je, snimit ćemo... Sljedeći video će da bude, ajde, znaš, drugi razred osnovne škole, vs drugi razred srednje škole. To smo sada smislili dok se Aja bukvalno oblačila, rekla kao, ej, možemo nešto na taj fazon, i onda smo eto sklopile da možemo i to da vam snimimo. Naravno, čim budemo našli vremena, to će biti jedan od narednih videa. I eto, ja mislim da će to biti baš zanimljivo, jer eto i nama tako zvuči zanimljivo. Inače, vidjeli ste Arin outfit, eto vam pokažemo još jednom ovaj poslednji. Tu su ove helenke, ovaj mnogo lep Duks i eto jedan od također lepih outfita. Da, Arija, htjela sam da te pitam, koji je tebi najlepši outfit od svih ovih do sada koje si probala? Pa, kao onaj plavi. Jao, kao onaj plavi, a malo pre kad sam rekla drugi obuci, tada je rekao kao, pa vidjet ću, oću ovaj drugi. I ja sad je učela da je ipak plavi najljepši, vratno nijedan ne može zavod odložiti jer su svi, po meni i po njoj, stvarno baš lepi. Meni se također sviđa taj plavi, sviđa mi se i ovaj poslednji. Sviđa mi se i onaj... plavi. Sviđa mi se i plavi da nosi. Sviđa mi se i kako tatka kaže, onaj štreberski. Svi mi se sviđaju. Tako da, to bi bilo to što će ovog videa. Pišite naravno u komentarima sve ideje koje vi želite da vam Arija i ja snimamo, i vezane za školu i nevezane, sve što vi želite da gledate. Eto, rekli smo vam da jedan od narednih videa može da bude srednja vs osnovna škola. Nećemo više da vam dužimo, to bi bilo to. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa, kao i na Anja Kids Channel. Također ćemo vam i tu snimiti uskoro jedan jako zanimljiv challenge koji ste dugo tražili. Nećemo vam još otkriti o čemu je reč. Obavezno nas zapratite na našim Instagram profilima. Koji sam ja sada htjela da snimimo. Ali ja nisam mogla to sada da snimim jer sam stavila jači luk na protezi i stvarno me zubi jako bole i onda ne mogu da jedem to što je Arija pripremila. Eto, nećemo vam ništa više reći, ako provalili ste, ako ne, vidjet ćete i sada ćete uskoro. Nećemo više da dužimo, zapratite nas svuda. Majicu i MPP također možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com i obavezno me zapratite na mom Snapchat profilu brkićnađa111, ja to moram da kažem jer smo prešli 12.000 pratilaca. I da, na TikToku uskoro stižemo do 500.000, tako da obavezno sada, ukoliko niste, zapratite me i na TikToku. A mi se uskoro vidimo opet. Eto, volim da dužim, šta da vam kažem. Vidimo se, volimo vas, ćao!